više, brate. Čarapa bi ti izli iz čarapa. Dobro, ne bi čarapa, ali dođe Vulović posle. A, va, te bra! Ali šta je taj Vulović, ono, buraz? Čovek. Jajara. Možda, jeni. Ali znaš se vi kenjate toliko njega? Jel ima možda... Ne, ja se ne kenjam, ja se rojam s njim. Ima sestru Tamaru. Ima. Nema. Aleksandra moja sestra. A ima? Aha, dobro, onda zemljati. A piti ga jel ima neku rođaku Tamaru Vulović? A, to ono Tamara Vulović, jel tako? Ne, bro. Ne, ono... To mi ribe iz osnov. Pa ti ćeš uvijek u osnovni. Da, ti si srednja, šta? Šta da? Kak si ti glup, brat? Aj, prekinjete ti idete bot. Te, bro, da ja možda imam... Alo, al dolazi, domaćem nekom ćale. Jesi dobro? Stevin i Lukin. Moj nije, moj tata je daleko. Moj nije, moj spava. Pavleta ovog postavi, ili? Pavleta, nije Pavleta, buraz. Meni Zoran zove Pavleta. Udaraj po sranje! Zoran! Zvoni na vrata! Neko zvoni na vrata! Misli kucaj, da li to je zvonjava kucanje isti? E, ljudi, možemo slobodno surrender da... Zašto što da surendujemo? Zato što čovjek koji nema smite igra jungle. Pa! O bože, nemo me stiže! Kod koga je to, alo? Kod paje, jesi ovo stivio? Jesi ovo stivio kod paje? Jesu. Upaljen in stream. Alo, ako budeš nikad s timo stream, headlights, možeš ovo dubaći. Drugari, sam najjači džangar koga vi imate ikad u životu. Bože, ti si najveći čmar koji sam vidio u životu. Nije te vrti, ja možda imam najveći čmar. Stevo, dođi na zmaja. Da, evo trčim. Onda ja mislio da će da kaže Stevo, dođi da proveriš. A Stevo već proveravo. Znači, njih prič. Samo vi... Umra od zmaja. A evo trčim, te vrti neka umre. Alo, čekaj, nismo se prestravili. Alo, koji? O! Ja sam ja! Ove će stvarno dobro od zmaja, alo. Dekuj, evo ti dete. Pajo, snimio sam ovo, brate. Pazi, Stevo, da se te pejejem. Kunem ti se, Pajo, ovo sam snimio, brate. Pavle, nemoj da fidu. Kunem ti se, boli me džok. To ti uđe do ok. Ale ti pobeđeš... Kad mi doka izvuče, tebi ga usta uvučem. O, o, buraz. Vratio si je Milan iz treće tri. Sa šta? O, Milan iz šestog, Milan iz sedmog tri će ponovo se vratio u sedmog tri. Ne, te vrlo će biti tipa... Mamu vam jebemo. Bič. E da, jes. Ajde, dođi! Ih rešamo, bojte. Svi dislike s tim. Svi like stream, brać. A nema nikog da gleda! Pa ne, vi lajkujte. Alo, ako nisi znao, promašaj si ulti. Ko? Ja nemam ulti. Postavio si me. E, da, pa te vrijem 103 skeleta. Alo, ubit će me, buraz, igram protiv... Uvidi ovog luku što ne zna da igra, jebat. Dobro, ubio sam jednoga, što ćeš? Ti si smrdan. Jednoga? Smrdan ubio. Toga! Alo, znate koja je njegova životinja, ona kućna, brate? Znaš koja je moj životinja? Buda govnara! Ne, brate. Tvor. Buda bačka, brate. Tvor, brate. Ano, znaš šta je nikoga smislio pesmo Luki? Ono ide kafe, kafica ovo reku, četka, govnava! Stevina glava je ku govnara. Šta pričaš ti? Bergi, ti si glup! A ti si glup! Ti si gmutav, brate. Točiš, lećiš, ukrenuo se nas. Alo, pa je toliko zajeba da beži i blu od njega. Alo, ali čekaj, kad ste vi krenuli da tako zovete smrdljivka? Prošle godine, na likovnom, tačno se toga sećam. Sašta, brate. Imam druge koji radi imao kosu, buraz, ko je elektrovizard, a sad je ko zotinoj, brate. Luka ima kosu, možda zamasti tiganj. Znači, on je smrdio kod dva, brad. I s tebe imaš to masno.
koristi šest. Sergi, ti si glup, ti ne znaš da koristi šest. Stjeva, ne znam ništa da koristi. Ne znaš prste i ruke da koristi. Stjeva, ne znam da koristi vazu. To! Ovo, zašto su trojica top, braćo? Desilo se te, bra. O, umro si! A, Stefane, što si umro? A zašto ste loši? E, ovo je bio moj prvi kill. Repi, Stefan! Pa je bio protiv trojice na topu, ono, nije. Evo, dolazi mi! Hvala Bogu, pa neće se držati još neki dan. Tetka, pa tek si došla! Tek si došla što ideš. Zašto je 6-0? Ko? Sergi, ti si glup ko kurac. Dobro, nemoj me da gledaš i Paja je kriv za to. Ali meni smrljivo kod tako on ima 5 godina, liko, brate. On, ste, znači on, kad ti ustaneš završit ćeš u hitnoj. Ali Paja, ako tu bio moj laner, ono, lik ima 1-4, ima gori skoro tebe, druže. Da, ali... Ja sam tu da ga napadneš ti i ja doskočim se. I da ukradim kill. Pa kad dođeš, to sam rekao. Kako dođe? Što je 6. level ovaj moj retardirani super? Lule, ja ne znam zašto tvoja mama nije pobegla kad te videla. Upoznala tebe. Ja nisam. I vidjela da ima neko gori od njenog sina. Alo, Gnar! Pa ja, ovo je 9. level. Dolazim te. Alo, dođi, ti ostani na botu da ih ubijaš zajedno, a ja ću te vidimo na top. Ne može, te bro, idem ja dolazim tu. Dođi da ih ubijamo, bro. Te bro, ću ja kill, idem, dolazim da vam kradem. Ajde. Fokus. Bravo, buraz, ništa nisi. E, ubio sam ti, umro sam ti od lanera, jel znaš? Da li što je... Ne, te bro! Dobro, desilo se. Desit će se još. Luka, promašio si. O, buraz, puši ga, ono, neću više da igram s vama, retardirani ste sebi. Pa nija ne bi da igram više sa Stevom, ali moram. Dobro, ti mi kažeš, kaže mi čovjek koji je 6. level i ima skore. Ko je? Zašto si voltovo nul? Ja sam stavio da. Ja sam stavio da. Stefane! Pavle, jebem te usta, Pavle je voltovo, ja sam yes. Pavle je Remić started early surrend vote. Early surrend must be unimus. Onda neko jebe, brate. Ili Luka ili Steva, neko od njih je. Dobro, ja sam stavio... Luka, sigurno, Luka uvek zjebava. Da, Luka zjebava. Smrda nas izjeb. Luka ne smrdi, Luka smrdi na kvadrat. Ona ne, on nije smrda, on je šmrda. Luka ne smrdi, Luka smrdi na kvadrat. Ajde. Sergij, dođi ubijemo zmaja. Beskorisni 1-5. Te bra, zašto oni već rade zmaja? Sergij, ne ulazim! Imaš hidru na pajku, jesi bolestan. Barem sam ukro zmaja, što hoćiš? Bilda se Jomus, bilda se Litalija. Idem se. Gde je ovo, bat? Gde je? Privuci ga brzo, ajde! Ajmo rušimo kulu. Ajde. Al beži ti, beži da bi ja srušio. Hvala. Gdje mi, brat? Dođi, pa jo. Ajde, perma stanula. Sebra ti već trolaš, ajde. BUM! Bravo! Beži, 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 beži. Sergi, Sergi! Evo zaja! Evo je zaja. Sad dođi. Ja sam napisao Dragon free kill, kogod ovdje dođe ti samo iskočiš i ubijemo ga ih. Ajde. Ubijemo ja ih, bravo buraz. Kupit ih. Renekton je mnogo slab, tačnije. Meni trebaju itemi. Ja idem... Attack damage, gnaro. Neće ići tank, ali nešto boli kurac. A ja pišem zašto da je nam mameš jebot. Napiši, Sergij, napiši u chat, rap, pike, afk, drag. Rap, pike, afk, drag. O, dođi! Morao sam da flashem, izvim. Ne, Zaje je tamo, tebra, nema šanse, Zaje je tamo. Evo, stanuo sam, sad beši. Narodnjaci, ne ga pušim up. 333 gold, koliko dobijem ako prodam ovo? Jero, koliko ih je tamo? Ajde, dođi, Luka. Nešto? Idemo s pedikom. Ajde. To, Trinity, konačno. Nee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 
Pike. Devon fire. Ajde, Devon fire. Pike, ajde, ajde Pike. Pike. Bura za. E, Pike. O, pa ti si promašio. Au, ti si gori Pike mene. Čuti. Čoveče, ti si.
Ali kako se Vojin u dobro vreme oglasio, jeste čuli? Čuti! Čuti! Ko je rekao čuti? Moj ti ovaj, volim ti, no ti sviš šta. Alo, šta radim u ulti? Kada ga bacim? Sad. Yeah. Ajde, dođi ga. Na šta, klikneš ga i ubiješ, brate, čovek. Da, one hit ubijaš, šta će viš, ajde. Ajde, pa treba ti se na to bilo. Ti si skočio na njih. Treba si skočiš koji ide, ne, te bro, ovaj bata ima ulti. A Stevo, šta si uradio? A Stevo, a ja sad došao na ulti. Waaa! O, ali sve ovo je snimljeno, brać. Šta ću da snimiš te video? Jeste vidjeti da je pro play? Treba si ovo da snimiš, dobra, ja sam ubio Renekton i mogu sam da ubijem i ovo da nije privukla. Pa ti si mogu da joj ubiješ. A mis... Ja sam kupio dva control var. Bravo, ajde. Bravo, bura. Pusti ga, ubijam ga, brać. U, kako dobar taj mali pacov. Ne, buraz, nego samo ja znam. Alo, i znate na koga mi počeće ovaj mali? Na tebe. Na Luku. Samo što je ovaj čist. Što ga toliko sprdate, bro? Zato što je trolovo uzelje pajka mid. Rekao sam da ću ga zajebavati. Brže, ja sad tebe da zajebavam što svaki game igraš očaj. Da, i ja ću ga zajebam za svaki game igrač. Nemoj ti, Pavle, ti si još gori. Ajdi farmuj, molim. Idem ja da farmam. Ja te pratim u top. Pa ne na koji ja idem, peder. Koga Baron, ova zmiljuljica. Zmiljuljica. A u kom ću da pustim da vas ubije ovaj batica, pa ću da uzmenim. Ne, kako ovo nije bilo u zid. Tiže bila! Ne, kako je ovo nije bilo uzao? Alo, ali kako ti masiš ulti, bro? Ne znam! Posi, Luka, samo ću ti to reći. Ajde mu stevu, jajti! Fali mi 700 gold. Ajde, treba mi ulti da sku... O, jebote, on je mene! Braću! On je mene izbrisao! O, imamo ih! Double watch! Alo, mi to vinamo, team fight, alo! Gdje ne vinamo si ovo? Tu su i supporta, retardi. Da, Luka, kako si glup. Stavi warp da dođe, pošto je Steva useless. Ti mi... Nemojte, bro, meni molim ti ništa govoriti. Ti ne možeš, nemaš pravila. Napravio sam double kill. Vidi ovo golus. Hvala, Gnarina je useless. Stavi warp da dođem ja. Stavi warp da ti dođe Faja. Doći, požuri, ali ubit će me. Hajde se sponam za 10 sekundi. Jebro, vi ste... Jebro, on je ovdje izjebo. On te je izjebo, upravo. A da, Pavle, jebem te usta. Mogao sam da bežim, a ja kao, ajde se bijemo. I ti me izjebo. Nećeš? Pa je pozdrav u tome. A ti imam loš skor zbog vas. Alo, po čemu je Paja na početku njegove LOL karijere bio poznat? Po tome da te gleda kada umireš. Aha, a momo. Kako umireš? Števo, ti umir. Aj reci još neke čempione, kako ih zoveš. Pa ima i... Jax. I Viktor Rus. Oho, šta sam ih uradio? Isti video, pa je šta sam uradio. Viktor Rus. Brenik. Alo, moramo da ubijemo nju. Ono je isti level ko ja, ujebati, moram da... I ono je isti level ko ja. LOFT! Dođi vamo! Wow, sve na tu! Ali kako mi se ubija support, vraz? Dobra, Rakan je nafidovan na maksu. Zašto Rakan ima ove iteme? Zar ne treba onda ima... A bijeli su power item i tako je nafidio. Dobro, čio sam ovo! Luka, brate, svaki ulti! Bukalo svaki ulti si promašio. Cigan je ružni. Šta? Više rup... Uzao si mi 1000 golda sada, ono, slomit ću ti noge. To mogu da pomognem! Zadovoljstvom. Ništa nisi radio, ništa. Ja jesam. Još tek 3 itema. Alo, what the f... Ja buildam drugi item. Ja buildam četvrti. Ja mogu Renekton lagano da ubijem sam, mogu i Zaju, a dok ovaj... Ja buildam četvrti.
Aj ubi Zajus, evo sam, ajde ubi je. Mogu, solo da je ubijem, da nije onaj peder pored nje. Ajde, pićemo to da gledamo dok umireš. Ajde. Ona po čemu ću upoznati. E, Teodor čeka, ali je tu Matić. Napiši meni. Pa onda će, Teodor čeka dugo još. Od prilike ceo život, dođi Pike mid, dođi ti čmark mid. Da ti polomim ja to. Da, brate, polomit ćemo ti noge, jaj, iako ja mogu sama. Kako se zove čempion, ne znam što me napadaš. Da, ja i Stefan na tebe i Miloš, ali onog tvog drugog Miloš. Ajde, moj jedan drug, Šone i ja, na sve vas. Ja sam Leonardo i ja na vas dvojicu. Ajde, doćemo samo Šone, Nenad i ja i... Šone, Nenad i ja. Šone, Nenad i ja! Šone, Leo i ja i vi ste gotovi. Ne, ali ja i Leonardo, to su jedini uslovi. Ne, brate. Oj, buz, oni su nas usrali od života. E, ljudi, mislim da legenda ipak umiru. Legenda umiru u tvojim glavima. Ja ne umirem, brad. Ne, brad, dvoje koji su mi... Ok, ko je sada, ko je sada? E, ljudi, moram da ja da pijem vode. Old play bike, o, šta ti rekla? Oj, rekao, za dedilom iPhone. Aj, zove za bobine čarap. Aj, zove tematića, alo. Evo, zovem ga, da imam baterije. I ovo sam to dovoljno. Ako i dalje ne je, brati, ali ne verujem ako i dalje... S kim je napolju? Jel ti i dalje bliz? Ajde, požuri. A s kim je napolju? Alo, pitaj ga s kim je napolju. Ti si napolju. Gdje ste drugari, sedite mi na kraju. Jurite Renek, jurite Renek. To je smisli dok je pio vodu. Dok je proizvodio svoju vodu. Dobro, ja to imam određeno vreme kad radim. Blej, brate, s verovatno s nekom likušom, ali on. E. Nije, čuo sam grupu dječaka, možda se obnaživaju. Evo, pa ti si glup, opet tome si poznao. Opet si promašio, opet si promašio. Ali sada ne mogu da verujem. E, ja ću da pušem ide, znate. Aje, pa jo, nek te udari kula, brat. Udari ga me upravo. Pa je si udaren, ili da? Pijete ove vardove. Treba duže da te udari. E, pa jeste, dolazi vam Rakan, Rakan! Rakan je mrtav. Juan, Juan, Juan. Sad ti mrtav te, bro. Ovo je lave tvoj znako veliki Petr. Hello. Ne, bro, što će? Ne, vidi ga, vidi ga. Bože, ja sam Juan, ja kjerujem ove game. I to vas je tu prv. Šalim se. Ali ti tuci Renekton, a meni pusti da tučem minion. Slobodno, jer Renekton mogu sam da ubijem. Ajde, brat. Treba da vidimo i do... kakav je to flash. Treba mi 300 golda do Rage Blade. Kakav je to flash. Bravo, Buraz, možeš... Kako ga nije u zid? Kako ga nije u zid? Kako ga nije u zid? Pokud se zabilo u zid? Zašto se nije u zid zabio? Zašto se nije u zid zabio? Kako to je malič, Marko, narko. Dao si umro, Petr. Vidi ga ovaj, vidi ga ovaj, brat. Što ti pogodio sam ulti? Maksimum. Ja vidi, jobo te zabio, zabio ulti, alo. A što neče, mi dobijemo soul, još, ovaj pa još jedan i dobijemo soul. Ja sam pilav. Donja crta. Donja crta. Ooo, brat. Nije ni donja crta, nego patliđa. Da li malo po drugi put da pobedi zmaja? Jer će opet da... Ne, te bro, biće ok sad, sve će vidiš. Gledaj kad ukradu. Gledaj kad ukradu! Pa, mrš! Jo, nisu ga ukrali, alo! Nisu. Aj, klup, nije Pavle vrani. Samo da kupim još jedan item i dobijamo game. Sam kupim Infinity i dobijamo, braću. Ej, ovo, evo ih ovi čumarovi kod mene. Pa nemoj da ga napadni ga! Ajde, ubićeš ga. Jo, što si upali ulti odmah? Zašto ono upali ulti, nisi... Glupo, brate, nisi treba. Opušteno, te bra, dešava se. Dešava se da se rodi kao ti, ali to se jednom dešava.
Greg, ne! Ne, bro, zašto? Beži mi od njega. Dođite vamo, dečki! Ljubi vrat. Dođite dole, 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 čora. Te bro, ne, ubići me, te bro. Mi nemamo damage za barona. Te bro, ovo je mene tu shotovalo. Ajde. E, ja sam zapravo 6-12, nisam toliko loš. Ti si očajan. Ja, oći li ga matić? Nisi loš, Pavle, očajan. Pavle je 2-5, Pavle je 2-5, tako da nećemo da se pitlačimo. Sergej! Ja sam 2-10. Hoćeš, i ja sam isto van shotovan. Ja nisam. Beži, ja sam pobegu. Pa toći. Gledajte sad ovo. Ne možeš da... Ja imam 100 health-a, brad. Pavle te i ostavi. Gledaj sad. Pavle, ti si peder. Pavle, kupi zaju! Ja vidio ovaj van shot. Pre 3 shot. Tebra imao si ulti, tebra imao si ulti, tebra imao si ulti. Ne, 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 ne. Ostavio ja. Ne. To! A ne možemo da dobijemo game, kako ste vi idioti. Kako ne možemo kad su im srušili više kula nego oni nama, brat? Ne zbog mene, ali brate, ono, nemamo game. Druže, ti imaš 2.11, ćutit. I 4, ja si isto to ne zaboravili. Te brat, to je tako bita si, je tako. Ali ti imaš jedan item, ja buildujem 5, brat. E, alo, alo, misli da bi ovaj game trebao duže traje. Ti ništa ne radiš. Ja sam rekao Teodoru da ne igra, da igra Matić. Da, Matić trči kući. A s kim je napolju? Pa ne znam, buraz, verovatno. Alu, s tijevo, si krepu. Dobro, čuti. Nisi pitan, lola. Nisi ništa ni odgovoreno. A jebem ti mater, brate, znaš? Vidi zapad 2 kila! Kakav si ti peder, smrdljivko, ostavi. E bro, on nije peder, on je smrdljivko. On je smrdljivi peder koji jede gume. Daj, daj, daj! Vidi ga, ali on ne zna ništa da uradi. Ali vidi ga, baci double-ove da si healuješ te. Double-ove, tebe double-ove! Double-ove. Alo, zamislite da se Mila zove Yo, Rade. Stefane! Alo, zamislite da se Mila zove ja Rade. Stefane, alo, Stefane. Ja sam Nikola. Stefane. Alo, zamislite... Ja znaš šta je rekao Đorđe? To je znaš šta je rekao Trklja? Šta? Kad mi smo na građansku, mi treba da idemo kao u neku bolnicu ili u prihvatilište, da nosimo deci neke igračke, nešto tako. I kaže Luka, treba ćemo da nosimo maske. A kaže Đorđe, a kaže Trklja. Kaže Trklja. Kaže Trklja, oni će trebati da nose maske kad ti uđeš tamo. Au. Sećam se, sećam se. Smrdo, šta ti je rekao, brat? Je to rekao. Smrdo, alo, alo, zamislite, alo, zamislite da se, alo, zamislite da se Milan zove Rade. Bilo bi, ja sam Vade. A Milano, brat se zove Rade, pa kaže, kako ti se zove brat? Ade. Nije u Ade, nego Ade. Ajde, brat. Ajde, čobra moja. Vi ste čobra moja. Kako pobegu? Te bro, što? Ti nisi naš brat. Te bro, šta je ova? Šta je ovo, čempion, te bro? Vi ste vidjeli ovu zaju. Te bro, ne... Kako ne dajem ih kod? Ode 24-8, te bro. Zna što ste bolesni, ono. Te bro, ne dajem. Čekaj, 10. Nema ni 10. Koliko ćemo do 6 igramo? A ja ću moći kako jedan. A šta ćete onda istarati? Ne daju, ne znam zašto, brate. E, uskoro drugi ajde. Imaš ključe sobe, by the way. Pa imam, ali on. Alo, pajka, aj pokoj. Te bro, vi izvrte ovapu, gledaj. Odavde, do ovde, pa ovde, jebote. A tu ide ovako, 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 ovako i dođe turec. Da, ja moram na bot da defam turec. Tebra, idem ja na bot, ti nemoj da radiš ništa. Idi Pavle na bot. Tebra, ja mogu da gubim, ti ne možeš. Alo, midin, ti Vitor. E, to nema veze. To nije važno. To je nevažno. Pavle! Tebra, a što je ovaj damage, što je ovaj damage? Tebra, ubio te. Pavle, ti si glup. Pavle, ti si glup. Tebra, reci nešto nismo znali. Sergi, ti si glup. Je, dobro, to smo znali. Aj, to. Ne, brad, ti smrdiš. Šalim se. Šalim
Pa što ja nisam znao da je Gnar range on, ja se ne zemam, ja nisam znao da je... On nije range on te, bra. On je range on te, bra. On je Ovo je spavljeno, nema... ...90. Dobro, video i sam ubljebu. Jer oni pivače koji su pevali pre 200 godina su imali bolji mikrofon od ovog, pa i... Onaj radio. Da, bukvalno. Što te nabije? Ovo kao... ...gitonja, smiri se. Ćao ti, bro. Ali, što je ovo? O! Što si radio, alo? Osta, vidi Vard. Te bro, zašto... A ne, da se ostali. Pizza Chicken Ward. E, ali ja mislim da su oni na Baronu. Da oni su 100% na Baronu. Ja Baron. Debra, trči na Zed. Bukavno 100% nisu, ali aj. Debra, evo ga Rakan! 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 Kwen! Rakan! Rakan! Mojte makan. Uve! Uve, sam ti rekao nešto što ne znaš. Džipriš! Mama! Ja vas jurim! A sve da ih naučem? Prijete se o njihov tim, bukvalno. Jo! Kadi, stišiu! Ale! Crk. Crku da mogu. A boga ti dedu crku, šalim se. Jebo sam ti ma. Ja tebi dedu. Penduji! O, ide moram... A ne, ovaj pa ima način. Onako jako. Hardcore. E, bro, spadiš! Pa ima najjače izjave. Pičku matrinu. Gnar troll. Buraz, ti mi govno. Ono, radim damage od svih az više. Radi! Znaš ga zanima damage dan, da li sam dao preko 2000 damage? Idi Juriga, idi Juriga, idi Juriga, ja se sad spona. Trčim te, bra. Da li sam dao više od 2000 damage? Mnogo ćeš mu pomoći. E, pa vidiš, zato ti ja kažem trčim je. Oooo, ne ide, spanči pedera. Tako. Zašto ti lutovo? Ne znam tebe, ne znam ni on. Lajde, sačekajte mene jednom da im ja uradim damage pa ga ti ultoj, brate. Umri, Luka. Ko tebe jebe, Luka? Gledao sam ga. Alo, a ovo je bio comeback, bukvalno. Sergej, da li će tvoj rekord od 21 smrti? O, stvarno si prešao, čekaj, gdje je Paja? 15. Paja, 12, 15, ja imam 17, ja imam 17. Ja imam 16. Ojde, brojko, šta? No, ti imaš 2, 16, 1, 7, 17, to se razlikuje. Jebote, kako se healuje. Ovo vas... Ligo, ligo! Ubio sam im dva najjača lika, brad. Vidi Sergeja. Vidi Sergeja! Sergeja, ne kaže Sergeja. A najjače kao mi Vasilica rekla. Sergeja. Ne Sergeja, nego... Sergej! Ubio sam ga! Ne, nisam. Ali kako sam ih outplayao sada? Na, u zadnjim trenucima gima. Bravo, Buraz, outplayao si ga sa kulom, ono, dobar si. Bor sam nešto uradio. E, dobio je Paja Honor, najčelik. Ko je Ghost Killer? Ko je taj? To Cvije! Pa Cvije bi tako trebao zove u Bravo Starsu. E, ajde invitamo ovog... Ne, brate, čekamo. E, ja samo tri opcije i tri debil. Zove Matića, zove Matić. Debila. Evo sam ga znam. Imaš broj od svog brata, by the way. Pozovi ga ti. Evo zovem ga ja. Evo ja ga zovem prvi. Ja sam ga pozvao. Dobri, ja vam zovem. Nije dostupan. A zato što ga ja zovem. Tima sam dobio. I Trundle-a, i ima da izvrši... Znaš da bi je Kina, brat. Oj, pljono sam se. E, Luka na 75. level... E, Matke, kada je... Nije teško da pljuneš svoju glavu, koji je... Šta? Kad ulaziš? Ja sam stigao kuću. Tebra, ajde uleći, uzime laptop i čekamo. E, zvao me i Paunović ti igram, evo. Pa sa Paunovićem smo. Pa ja sam ga zvao. Ja sam Nikola, brate, ne znam što ti nije jasno. Izvini, sa Nikolom. Alo, pogledaj moju deskripciju. Pa sa Nikolom. Nikola Paunović, poznat. Propitaj Pavletovu, pa onda propitaj moju.
Nikola je pet. Znamo. Staram se, ajde. Alo, recite Teodoru da ne igra, ja nemam srca, brad. Ja sam mu rekao već. Ja nisam lider. Ali, Teodoru, Stefan nema srca da ti kaže da Luka, već igramo sa tobom. Ti si napisao ne igramo. Pederčina, odvojeno. Ovako. Pa Unović je rekao da nema srca da ti igraš sa... Gleda stream, tako da... Ćao, kako ti je danas dan, Teodore? Unović... Mogli da kikujemo smrdljivka, brad. Pa, brad. Ne. Zato. Smrdo, Dibranja, Dibranja. Dobila sam jednu emotivnu poruku od Teodora. Koji? Ja isto. Čekaj. Evo ti Punović, ovo je poznaću ti. I tebi ću. Jebate. Jako. Ajde da ga invite-o, mislim da vati sjeći igra. Hoće da igra. Nego mara da... Nemoj teo da se putiš. Nikola. Zdravo, ja sam Nikola. Pročitaj Pavleta u deskripciju, pa pročitaj moju. Gdje je Pavleta, Pavla? Eto! Ja sam Nikola, ne, Nikola je Pedre, znam mu, ja sam Nikola. Treba se drapašit, potvrđujem. Alo, onda ću ja napisati sebi. Čekaj, potvrđujem. Ja mu napisam pisa. Teodora! Jebem. Teodora! Ja isto. Šalim se, mama. Ja se ne šalim. Teodora, kako ide? Dobro, dobro. Alo, kako ti ono više kažeš kada podrigneš? Fuj. Ja sam... Alo, kad će Matić? Da jedu. Ajde, igramo, fajn. Igramo jedno. Najbolji za 450 ili 1300. Kom igra da kerio? Te upoznamo. Sa našim današnjim igračima, naš midlaner, Čuti, naš midlaner je smrda. Dibronja, Dibronja. Midlaner je smrda, jungler je neka propadica. Ne, čekaj, čekaj, ne, nešto je slučajno, nemoj da se moraš, ubiću te. Ja sam Nikola. Ubiću te, navataću te. Pitam pajka ili da banam. Druže, osjeti se. Nemoj ni da ga pikaš i osjeti se. Znam da živiš, znam sprat broj zgrade, nemoj da ti dolazim. Znam, preko si... Dobro, nemoj probati. Peti sprat i neki... Ali ti pričaš kroz nos. Ko? Ti. Stima je Peter! Jao, izvini, Sergij. Nemoj, silo ješ uši Stimu, brad. Ovo gara sa kojim Peterom. Alo, ali ja ne kapiram nikog što piča nisu. Hoćemo Talona ili Gina? Gina. Talona. A? A, hoćete da. Talona? Ili Kill? Ništa, bura, zleptaj, molim te. Ana. A jebi ga, koji bada Yumi, ono ste bada mi Yumi igra. Ne, mid igraš. Aj, nemoj. Ne, ne igraš supporta, ono. Ja, ja volim da igram Yumi mid. Jo, igram i na brep. Dobro, nemoj da ti nas ubiješ, možda. Teodor, Teodor, hoćeš ti mid, hoćeš ti mid. Pikuj mi zaju, imaš zaju. Teodor, hoćeš mid, alo, Teodor. Imaš zaju. Imam zeda. Re, tardio. Te bro, ti se... Imaš zaju, imam zeda. Pa teš. U stvari, nemam zeda. No, te bro, i nema nikoga. On ima Kazikse. Molim. Te bro, na koga ja igram? Ja igram na Ryza. Trinity. Šta? Ja hekarim, nikak hekarim. Ne, Rise jungle, Garen je support. Ne, nemojte njemu da te dira hekarim, on ne zna da se pomera s hekarim. Ne, nemoj hekarim, nemoj hekarim. Alo, slušaj, alo, ponovit ću. Samo na njega drži kameru, imat ćeš najsmješniji stream ikada. Ja sam Nikola, brat. Dobro, Nikola. Potvrđujem. Pavle, uzmi Predator! Pavle, uzmi Predator! Uzao sam Predator! Treba da AP heroj. Sergi, se da idem AP.
Treba da... Dobro, ponovit ću, Regorić mi AP build za Rakan. Dobro, dođi! Ej, najspikovali. AP, uzu sam Predatoru. Uzmi Predator, na kaj harim. Kakav je Silas? Sraj. Kade ulti je. Serda, kada je ulti, ali... Dešava se, dešava se. Nemoj, nismo nema dobar ulti. Koga da igram, brate? Vladimir, Vladimir. Igraj, brate, što igraš ti top, uzmi ti jedna. Igraj pop, igraj pop, igraj pop. Davide! Davide, živli si, brate. Davide. Pofore, popa. Čekaj, alo, jašeš Davida, brate. Ne, David jaši njega. Redovno. Dejanu malog. Dejana. Dejan, Dejan me dovati iz bloka, brate. Da, Lucijan. Lucijan je u problemu zato što on nema ženu, sada se da... Nije Lucijan, nego Lu-ci-ga. Ovo je gore od paja, brate. A Lutilus je džangl. Nije, a Monomu je džangl. Monoseri. Razi to. Ooo, meni je to strani, ne, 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 ne. Alo, Teodore, znaš kako je Paja rekao jednog čempiona da se zove... Victorus. Jax. Jakob Skafa, najbolja do sad. Ja neću protiv Ryza, Luka, svapujemo se. Ja ne igram protiv Ryza. Ne, ne, ja ne igram. Ža. Igraš. Hoćiš i ja. Ne, Ryzen i Ryze i Garen se swipeuju, znaš. Da, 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 da. Ne, on stvarno ima TP. Ne, ima se swipeuju. Ryze je mid. Veruj. Ryze je top. Ja se za mene. Što radi? Da se za mene. Zašto na... Samo su se switchovali Nautilus i ja. Dobra, zašto ja igram na Lucija, na... Amo, mu, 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 mu. Aj, reci. L. L. Kura. Labrador. Ja sam Nikola Pašteta. Zašto? Zašto Karlix? Zašto? Zašto Orgeta? Nego, zašto ne? Zašto ne? Nikola Pašteta. Otvoriš Pašteta. Zašto ne Trojgeta? Alo, zašto ne Fegeta? Imo ti. Zašto ne Pedergeta? Zato. Ali kaže Stefan, kaže Stefan. Kaže Stefan. Kaže Stefan, treba nam AP i kaže, pa je uzu sam Predator. Ne, Luka me pitao, Luka rekao uzmi Predator. Pavle, što ti igraš kada... Nazdravlje! Nazdravlje. Ome. Nazdravim ti malo. Koji je klošar od vas mnogobrojnih želji da uložim 100 euro njega? Ja. Ja. Ne. Koji želi od vas klošara? Stepane, Stepane, koji mi je prvi... Stepane, koji mi je prvi item? Reci mi prvi item. Da. Igram Rakan. Debra, uzmi support item, debilo. Ideš na Redemption. Rekli ste mi da igram AP. Redemption, molim te. Stefane, što ideš na mid? Jebi bre. Luden zek. Mrš, mrš, mrš. Uzmi Redemption, molim te. Ti zaraj na mid. Ne, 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 sad imaš switch. Ne, ne, switchovali smo, sad ide na mid. Ne, idi na mid. Switchovali. I ti. Alo, šta mi radi je? Šta mi radi je? Shieldujete, brate. Koga? Bataš, bataš tit. Ne, ne znam ko mi je rekao, brate. Ja sam mislio da mi je rekao ovaj Rakan. Ne, rekao ti Luka. Je pre, sad je preskočiš. Ja, ja znam šta mi radi je. Dobro, ja odiš čujem ko šta priča, svi pričate. U isto vreme još mi imam pesmu u pozadu. Pa ugasi pesmu, brali. Ti je valjda pesma, jebem drvo. Param drvo, majmo. Šte tebi. Joj, ovo je startovao, ej. Alo, alo, ljudi, ljudi, Steva je na Rakanu, startovao, ej, bret. Da, nije valjda. Ne, bret, si mogu nešto gore da... Šta si startovao? Ja ću bacio da proveriš šta radi. A te, bret, ne mogu da... Teba, ti znaš da možda pročitaš. Nemoj. On jeste koza, on je koza, on je bacao. Bro, ne, ti si Twitch, što ješ gore. Šta si ti krof? Ne, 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 geografije zove se krofnic. Naš naslika geografije se zove Vero Rosetti. Imamo naslika istorije koji se zove Pero.
Beži nazad, Teodore! Jedan je mali, jedan je velik. Velik pero. A Luka je probao oba. Malenoga od pera i velikoga od zvera. Beži, sine. Ubi ga, ubi ga. Boga te ubijem, si dobar. Koga stigneš te, bro? Pa ja mislim da on nije dobar, e si mi dobar. Kad u kraju kažu, e si mi dobar, e si mi boba. Ja sam ja da dobijem kroz glas. Da vi ste pokrajite te, bro. Imaš 2 subscribera. Ima 0 gledalaca. Ima 7 subscribera. Alo, gledao jedino Teodoru dok nisi pozvao. Mislim da mi trebali opet da ga izbacimo. Da neko gledao. A, umrej. Alo, mislim da opet izbacimo Teodora da bi Stepan imao prijatelje. A izbaci mi, brate. Gledaj me ti u pozadini, brate. Ne mogu, tebe imaću 700 MS-a, imaću 700 pinga, brate. Dobre, ja dobijem 15 golda kad udaram ovog pedera. Ti si peder. A bijaš svoju rasu. Šta hoćeš? Šta? Drugo sam stavio kude, znate. Si baba, ve. Ja, mama. Izvini, mama. Ja, bro, ovo je lik farma u nas. Zabos, zabos sam duo. Teo voli da grize prljave gaće. Ja, bro, nemaj da mi uzmeš farma, molim te, brate. Evo, ljubi, brate. Stvarno, ser, ima da se reporta. Ida, ja ću. Te, bro, nemoj. Dobro. Imamo numu. Evo me, Teodore. Ne, umreći. Nema ga neki ruž di je u num. Nemoj te bro, nemaš double beži, ono. Šta si uradio sad? Ulji sam da se kuće. Ajde, Stefane! Ajde, daj mi treći level, ovo. Sad dođi, sad dođi, sad dođi. Dolazi ti na top, dolazi ti ovaj depo na top. Evo me, brate, tu sam, ono. Samo da ti podi double beži. Pavle, daj se, dolazi tu ti je u numu. Ovdje negdje ti je u numu. Ajde, ajde, to. Ali nije ja mu numu, buraz. Jo, brate. Ajde, doći ovdje. Si ga čuo, amumunu. Amunumu, mumumunu. Tvoja mama je amunumu, drobudubu. Mamumu. Morat ću da ti pipujem za fore, brat. Ne, te bro, ne! Ne! Ko, bro? Imaš heal, imaš heal. Nemam. Boka! Al te brzo bolavi menjeni. Alo, redemption preview, uzimam šta da kažem. Da, redemption. Redemption, bro. Nemo, imaš tobe neko, brad. Redemption. Teodor, laš. Oh, sam misli da imaš ugodog jeka. Poznemim ti imo, profesija žigolo, a ime mi je Nikola. Šta? Jeste ti mi Nikola. Pa ste. Nisam ništa rekao. Te bro, ovaj Nutus, te bro, naš kakav kancer. Imam retardu. Tvoj main champion. Aj, kuga pogodi, kuk, požuri, double-veku. Vidiš, više kako je gupte, brez. Beš. I nemoj da udaraš varno, nemoj da udaraš varno. Klikneš kuda kljuta. Udaraj samo. Nemoj da udaraš varno, brez. Evo ga mu numu, ali. Ovdje. Što znači slučaj da sam ga uzeo. A mu numu je ovdje. Pašno ako na 2 health-a, brez. A mu numu će dođe gek, vama, alo. A mumu je ovdje, a mumu je ovdje. Ajac je da mi kupi GTA svima. Ili sve, a sve je burže. Kad mi date pare, ja ću ovdje. Evo trčim te, bra. Se burže. Alo, evo ga mu. Bro, nemoj da trš, minir, ne ubiću te. Neću pogodio. Alo, ljudi, ja mislim da imamo retardiranog džunglera. Ja mislim da imamo Teodora. Ma nije valjda te, bra. O, alo, pomoć. Teodore, oni tebe nešto sprdaju. Dobra, ne znam zašto, njihov support ima više farma našeg od njihovog adikerija, vrati. Alo, evo ga, Nautilus i Lucijan, alo, dođi. Nautilus? Evo, samo beži, Teodore, nije vredno. Teodore, beži samo ti, ja sam žrtvom za tebe. Naravno, beži. Nije ti si isplatilo, drže. Dio, brat. A i umri sada, pa stvarno da mi se nije isplatilo, jebot. Ako umri, ja bi ga nabu. A da, s tebe nema tijela. E, vidi, ubio si Amunumu-a. A koje sine, to bi se... Jo, nemojte fidujete mog lanera. Jebra, zašto... Zašto njihov support ima 4-0, brad?
Al sam Nuno, druže, nije mi dobro. Zato što Nautilus ima 3-0. Nautilus. Lucin je 2-1 te bro. Lucigan, ali Nautilus... To je Sainov main champion. Ne, nije, Vayne. Ovdje imamo mu. Ne, Tristana su ne. Edo, ja ne bi zgoda kad ih udaram, najbolje sam njega udaram. Drake, uzmi. Ne mogu sam, ovo pedre, neću se oslanjam na ove pedre. Ajde, kreni. O, Nautilus! Kreni. Pa ne na nje, ja bre. To. Ne, teo sam me da klikam. Ušto je vo. Evo da razmi jao. U, ovo je djelo mnogo, ovo je mnogo. Sad će ovici jedno krade sam kilo. Avla, aktiviraj Predator. Kaću, stani. Nemoj još dole, ja još uvijek nisam tu. Ima crkneš, Pavle, nemoj da ga napravo. Ajde, pa jo, gledamo tvoje kretanje. Ajde, gledam i ja. A ubio te taj buras, Teodore. Vidi ovo. Evo ga. Vidi ga tebe. Snimio sam. Moram da ga nađem. Pa jo, snimio sam to sam da znam. Boli me. Pati, kako ste vi očajni, sine. E, ja, te bro. Ne bro, ne krade mi farmu. Lik umre, imaš tako što će. Dragon, alo. Uzimam free kill, beži u kurac. A ne možu ti... Stefane, otiš ja na top. Koliko hoćiš. Ajde, udaraj tog zmaja. Ajde, idem na top, ja ću ti na bot. Šta ima Garen, da ode? Meni tu ciga, buraz. Ti tankuj, neću ja, hvala Bog. Evo! Beži. Tremi gold. Teodora, ćeš ti genkujem odmah. Nemoj, molim te. Evo. Rep mid. Rep Stevo, rep support, brate. Vidi ga debil, uzmi sve minione bolesti. Znam, brate, ubio sam ga skoro, brate. Dođi vamo. Da ću da dođi svoj dađi put. Alo, Luka, jer ti igraš nekad malo na talone, jer ti prilaziš svom lane-u? Na talone. Na tanjira. Alo, njihov support je level ko ja, buraz, šta je... Ne bro, zašto joj je level 4? Njihov idi carry. Pavle, da gubimo. Idi carry. Udaraj ga. Ne, te bro, nemoj mi sada. Ono, bacim u double i rušim ga. Mogu da ga ultujem, buraz. A, oću, ajde, čekaj. Pavle, nemoj. Samo dođi optuj. Luka ispred me, Luka! Ajde, daću život za tebe. Dođi! Šta radiš te, bro? Debil, kako si ti debil? Pavle, aj ga puši. Vole mama ga. A jebem ti, ma. Ubio me Amunumu, brati. A nek ima 9-0, jebem vam. Kupimo 9-0. Ima prvi game. Zato što treba, šta je ovo? Talon troluje, bukvalno. Ma, repo! I 500 damage, bro. Ti nemaš pravog glasa ovaj. Ti nemaš pravog glasa. Champion. Još ti igraš championa koji moraš da pobjegneš sa njim. Ne možeš da ne pobjegneš sa Rakanom. Sergij, smatraš da su i oni banali fajk. Nekaj mene, debilo. Animaš. Dobro, zašto je veći level od mene? Desilo se. Zašto je level 9? Aj, ima 0-2. Koji doč? Ajde. Jesi vid, ovi doč? Jesi vid, nemam W, nemam W. Iskoristio sam ga da dođemo u sranje. Ovdje su. Sad ću dobijem W za 3 sekunde, tipa. 2. Evo sad dobijem W. Pa dođi. Double D. Bumble E. Double D, brate. Double D. Ajde, pa uzmi neki objective, brad. Alo, idem ja sa tobom, vozi me. Ja, Pavle, beži. Pavle, ti se... Idemo na Ryza. Pavle, zašto si skočio na minjene? Da bih ti ubio. Zašto si ti ubio? Pa što bataš toliko loše W? Sad bi imali kill ovdje, ali si bolest. Pa nemoj da umreš, jebote kurac. Ne isplati se vid volovac tijevu. Bro, tražiš od paje da ne crkne, no si dobar. Ja sam 0-2, Steve 0-5. A ti si 3.
Vidio ja smrt, nisam. Jo, to nisi uzeti mi. Meni je žao, veruj mi. Manje mi je žao nego što trnklja je nedovoljen. Trnklja? Smrklja, mi njega zovemo šmrklja. Molim vas, više. Nas moliš, znaš kada ćemo... Nas moliš. Moli mi, bro. Gdje, bra? Evo, ovaj baka tank, ovaj bata tank koji turi ti ne dila mu ništa, bukvalno. Te bro, samo... Što ne dila mu? Si lud? Pavle, idi ovdje ima 20 healthy, Pavle, idi ovdje ima 20 healthy. Jer, ako je 200 healthy, 20 healthy isto, onda stvarno te bro. Ali vidim Paja, gdje se kreti. A šta je ovo? Pavle, ne, Paja se izgubio. Ej, vidi sad i ovdje paznu čuva. Sad i ovdje paznu čuva. Alo, Amunumu, jeste vidjeli Amunumu? Pa mi ću... Zašto Amunumu je level 7? Ali buraz, ja neću, ja sam 0-2, jel ste buraz? Ja neću da igram sa Stevom, brate, Steva je 0-5. 11-0, brate. Baneš nutilu sa Steva, sljedeći game. Sljedeći game ne igra. Banam svakog. Da, sljedeći game Steva ne igra. Druže, što jedeš govna ti, ono? Nije, nemaš ali... Ruke nemaš, ani prst. Vidi ovo, vidi, šta radi? Dobro, shvatio se, dečki. E, ne znam sam... Dobro, ne mogu, zato što gledi, Talon... Ovi debil, znači Luka, to je smrdljivko, izvinjavam se. Znači, ti si mi banovao čempiona. Tebra, zato da ti oni banovali. Ja ne znam nijednog drugog suporta da igram. Kancero mene. Ali oni su ti banovali, svakako. Bilo bi. Ne znam zašto je prošli game trolova. Smrdljivko, brate, kaže dve reči i valjda mu su smrdi mikrofon i ne radi, brate. Alo, znaš šta sam njemu rekao na pregledu? Higijena nula. Ne, nisu to rekli, jedna... Nisu rekli, nisu da ga uvrede, nisu rekli što da ga uvrede. Ne postoji higijena, to si htjela kažiš. Higijena u minus nula. Srko mu je rekao higijena nula. Doren. Kako, pro play, a? Bravo, druže, ništa nisi uradio. Stiš. Evo ga ovdje Garen. Sad će potrkni. Evo, ne mogu ja protiv njega. Pa što nisi beš? Jedno najmanje smrti. A hokusao sam da vezio. Jaj, Stefan. O, 1000 gol. K'as up, uraz. A ti si mrt. A sad ću ja da umrem, brate, dođi. Ja farmujem, baš me briga. Jebro, ne ulti. E sad, sad možda i mogu da ga ubijem. Jer nema ulti. Ridžan, kje Ridžan imam, brate. Jebote. E, 1000 damage-a. E, 1000 damage-a. Na meni uradio 700. Zašto je on 2 levela veći od mene, koji kurac? Zašto je Garen 4-0 te, bra? Jebeva mater. A koga god igra, on je dobio killove. Nisam ništa uradio. Vi ste očeli, brate, ali svi, brate. Ja imam najmanje smrti. Svi ste istrolovali, ja sam na početku bio 0-0, i onda su došli njih četvorica, ono. Ne znam. Gamer attempts. Ne znam. Sergij, nemoj da dođeš u feed, nemoj da ga nafidaš. Okej, idemo na Lucijana. Ovaj bat upravo rekao zavese. Ajde, Stevo, brzo. Da. Idem tu. Ne, treba mi taj. Jel ovaj bat rekao zavese? E. Ovo? Morao sam. Ne, kako je bata zabao kill? Alo, ajde. Ja sam zadovoljan. Dobro, što? Moja, brate. Samo da ne zovemo smrdljivka da se ne ugušimo. Alo, Teodore, a meni treba farm, brate. Veći su level od mene, to je problem. Ja imam više farma od vas. Nemaš. Nisam rekao od koga. Od vas, mislim na Teodora i Stevu. Kako je to tebi lijepati? Tebra, ja sam... Tata ti debra. Evo, imam ulti! Ne, Tebra, ulti, Tebra. Druže, jednog si čoveka pogodio, nis plati. Aj, umro bi. Alo. Ja farmujem, ja ne ulazim u petove, ja farmujem baš. Gađam u lubovima, brat. Jebi, kad mogu... Kad sam pogodio, brate, tu sam vam nešto. Ja sjećam kad je trkli pokušao... Ali, koji mi drugi item? Ja sjećam kad je trkli pokušao da uhvati me... Pa igraš. Dobro, zašto ti imaš samo redemption? Beži, mrtav si. Vidio. Seri da sam mrtav, bre. Perva sad. Bravo, majmune, glopsi. Yes.
Ko je Votu ne? Pa Luka je Voto. Ja sam Votu S. Srdljivko je Votu ne, znam ga. Srdljivka, kikujemo da bi igrao Matić. Da. Tebra, vidi našeg suporta. Tebra, ja imam pri... Trakana. Buraz, ti si loš, a on je poremećen, ti si loš. Ja sam što neče, ja imam najmanje smrti kod nas. Pa što radiš? Što radiš ti ovo? Redemption, ali ti znaš da trebaš da baciš Redemption? Ne znam te bro, uči me. Pazi kad sam ja najmanje puta umro kod nas. Klikni Redemption, brad, klikni Redemption. Ne, hoćeš stvarno da kliknim Redemption sada? Ajde dođi, imam... Sada da baci vrati na Heralda. Ajde ste, evo. Evo napad. E, mogu bi stvarno, ajde idemo. Evo. Idemo, Heralda, evo. I Heralda. Double vest, evo. Ma nije vada te, bro. Dobro vidio. Pa ne znam, ti si Nepal. Evo, dolazim u spas. Dolazim u spas. Vidio, on se koristi ulti, Tebra. Ne dolaziš u smrt, nego u spas. A daj, pa ne može i Nautilus. Nautilus. Baci joj Redemption. A molim. Nautilus. E, mi stvarno treba... Ako se piše lude neko? Ludens, Ecko, a mi stvarno treba da odvedemo Stevu jedan dan u crku, pošto vidim da dugo nije. A Ludens ne bi mogli da odvedemo u... tu... u... kupatilo. Kupatilo, kaže u kupatilo. Ne znaš da uvijem u da odvedemo kratku čistoću, a to je u bolicu. Te bra, od čega se on nahil upravo? Ubij Stepane! Bravo Stepane, ljubi vrat! Stepan nema vrat, kuki. Ej, sam ja tu dobio dva asista, jesam! 0-10-4! Bravo, bro. Kao, znate zašto su mumi... Znate zašto je istrujilo telo mumijama? Lula ih pipnuo. Pre je pričao sa njima, brate, trash talk. Zašto mi jedemo suvo grožđe? Lule ga gledao. Čemo što grožđe? On izvodio ga iz nos. Ja, fuj! Ne ti to je glupo. Brate, u tvoju glavu možda stane svašta nešto. Ti imaš mnogo veliku glavu. Ko? Ti. Ja. Nik. A. Imaš glavu... Alo. Ima glavu koju globu stvari veliku. Dobio sam opet. Alo. Baci meni samo Redemption i dobit ćeš od tih stula. Ajde bacam na mid, ajde leći tamo leći i na mid bacam. Ne. Ajde. Baci kad... Čekaj, evo sada. Ajde, trči lut. Bravo, Terki, dijelo si 20 damage'a svima. Čekaj, imaš ulti, čekaj, letit ću u njih. Jesam. Aj, baci im ulti. Evo, brate. Pogodio si jednog čoveka od četvorice, bravo. A ja sam vidio, zato što mi paja zajebo. Pogazi, ja te ko bubu jebote. Davaj, ovo nije fair. Alo, ajmo surrender ako ove 50... Bukvalno nije fair što idemo sa vama, bora, zašto imam toliko loša? Što ima? Ja sam uradio barem nešto, iskreno. Bukvalno niko ništa ne radio, lajk. I ovaj mid laner očajni, brate, gledaj ga. Da, pošto si ti sve uradio. Prnuću na mikrofon. To mi jednom uradio, brate. Ali prodaj mi... Ali kad budem ovo gledao, brate, ono... Ti! Garim! Ne, 0-12. Nisi pročito ono četvorku. Pođi, amonumu, pederu. Aj, priđi, šta je bilo, bežiš, a? To te smajtujem u glavu. Puši ga. Lucijan tu su, buraz. Dobro, hoćeš, rekao da si platinum. Da kenjaš da si platinum. E, kažem da si ti, ja su isplatili. Pa nisi. Ja sam volio.
Nije, nije ni bronz, ja njemu li bi dao ni bronz, kako ih... Paju, ti bi dao ocjeni kako ko... Paju, kada bi ti dao ocjeni kako igra, mislim da to ne bi bilo lepo. Steva bi bio minus. Neće da završimo partiju. Steva bi bio Wood 5. Sad ćemo za... Dobre, ja sam već Wood. Sa nekim ljudima. O, jel znate da su Luku izbacili iz bazera zato što je bio previše mali? Da. Da. Pohvatio. Smrdljivk. Smrdljivka ćemo da izbacim. Kako ne znaš? A znam Matiš nego nečega. Pa Luka, brad, tvoj Luka. Tvoj Luka, nima Luka tata. Ajde, uštreći se, ej jebi ga za malo. Ajde čekaj, Matić igram pa ti ne čujem baš dobro. Opooo. Dobro, ajde ćao. E brat, ti nekome pišeš da je toksičan, Luka, ti bukvalno sve vrijeme sve flamuješ. Rik je sam po sebi toksičan. To ima toksične drugi naziv, ali ima to toksične čarape. To je njegov nadimak. Toksična. Ne, njegov nadimak je sredniko. On ima toksičan alo. Zadah. Alo, cigan me ubija. A ne, bukvalno ti kome god, kogoda te ubije, ti mu kažeš ovaj cigan, bukvalno. Da, jeste, redovno. Aj, ovo, još jedan cigan. A ne. To je to, o, pa. Povlačenje. Evo si motor. Nije više cigan, sad je smrljivko. Alo, ljudi. Alo, mi spričaš te trke danas rekao na fizičkom. Ne. Ljudi nemaju, a kan se, ne. Kada nekom goće, ja ne znam da pričam. Ja drže čujem. Ajde, yes. Što novo? Ali ne, ovo je glavni Luka su autistični, znaš što je napisao? Ali znaš što je napisao Luka Paju da bi ona klikla ne? Ne, pa ja sam startao s vremena. Imam čokoladu. Ne, čekaj, kome je to napisao? Ja sam stavio da. Sergij, prekršio si pakt. Ne, te bra. Hoće tu čokoladu. A, ti si neki musliman, bra. Te bra, ja samo turski imam. Drži ti si red. Ti si džibronja. Alo, on samo primao turak. Ali gde? Gde prima? Debra, Lucilus ima 700 bounty-a. Jasu, a gde si Jasu? Ti štima ti te Lucilus. Jasu ti uroču. Jasu ti uroču. Ja bolji je s teba. Sergij, zašto ti preko toga preskočili? Dešilo se, jebi ga. A šta mu je rekao, brat? Šta je rekao trklja na fizičko? Ovako, gledaj. Rekao je kao... Slušaj. Što je kao... Smo ga zajebavali zato što ne kaže se više kao... Imaš kancer nego trklja. Ako još jednom kažeš kao, ubit ću te, brat. Kao. Kaže, Matić, vratio se nikad jači. Pavle, baci ulti i stoji u mjesto. Ej, ja mogu da ih šarmiram, alo. I meni je to poznat. Ne znam koga da kikujem, ko je dosadan. Onako, ovo je Luka, brati, ne priča ništa, samo čuti. Pa pričam, evo upravo sada pričam. Bravo, ubio si Amuma, ajde. Ono, puši ga, brati. Mene ne možeš da kikuješ, brate. Bez mene bi bilo dosadno. Ko je rekao da ćete? Ima u tvoj imam, tako dobar, ne? Bravo, te drski. Za tebe stvoren. Stvoren za tebe. Ej, ono, šta ste biše rekli da Redemption imamo Barona i Heralda? Ja, brad. Da, Heralda, buraz. Ne, treba si na Barona. Ne, idemo, ne, joj, treba sam na Barona. Zami si se stvarno sada stavio na Barona, jebut. Ja onako da si u... Bilo goš onako liđe. Ajde, braćo, ja sam najjači. Točno je Garen jači, jedini je Garen jači od mene. Zašto Garen ima perfect hit? Ej, udario sam ga. Nema sada pingovanja, udario sam ga. Nema pingovanja, nema. Ne, broću, nema pingovanja. Dođi. Aj, svi Garen, najsvi Garen. Evo, brate, tuči. Tuci, brate. Treba mi neko da se pončam.
Tako. Moj kill. Ne, nisu mu to kill. Najde biti ili ih dobije kill. To uradio. Evo ga, jesu ti sada gul... Evo ga, Rice. Pa nisi im pomogao, Buraz. Bukvalno mi nisi pomogao uopšte. Hajde ulti. Pa brate, bacio sam ulti. Dio, kakva si ti pičketina, Buraz. Što sam sad ja uradio? Pa ne ti ovaj debil. Kako si Teodore? E, to mi je prvi kill, ali... Pa Buraz, uzo saboli ste mi kill. Ja nisam uzao ni jedan kill. Ja ti kujem. Alo, koji mi treći item? Koji mi treći item? Ultra Rush. Pa to mi ja sam lider, da. I onako si ne čuješ ništa, mutav si. Pa ja mogu se čujem dok sam smanjio mikrofon, ja se sad čujem, a? Ja se čujem, mislim, ili to? Ima 1.75. Ne znam. Ima Trinity, ima Rageblade nastakova. Zašto ima Rageblade? Vidi, gledamo u nekom delu. O moj bože, djede. Kako je lep skor? Ko ima najgor, ko dobio najgoru ocenu Kikojang? Trinity da lažu, to već. Ništa te brodi, ja da igram nešto drugo. Pošto me. Ja sam dobio D+. Pavle dobio najnižu ocenu. Daj mi party ovnera. Evo ti, jelovet, možda znam da ćeš mi kikovati, jelovet. Koga ćeš kikovati? Možda dobiješ, D+. Ajdi, izađi. Ma boli me kurac. Pa daj. E sad igramo eci peci peci. Počni od Paje. Ej, Paolo! Stefane, Stefane, znaš da si ti najbolji igrač čuvala koga sam ja ikad vidio. Također, Paolo! Paju svakako neću kikovat, jer je bolestan. Tako da... Stefane, da su ti pičke! Ne treba... Ja ne bih prihvatio ovo. Koji luk te, bralik, ništa ne radi, ali? Ko? Smrdi malo blog. Koga kikujem, Teodore? Luku, brate. Ali on je smrdljivak. Alo, gdje Matić? Pa zato pa... Alo, izi, lazi Matić. Evo ga. Koga kikovati, brate? Ko je da? Pa treba neki mod gdje može 10 odjednom. Čekaj. Onda moj, ajmo te fete. Luka, ti smrdliš za nas 7. Lijepko je. Je. Ej, ljudi, slušajte. Kikovan. Evo, pročitajte ko je kikovan. Gde te bro, ne piše mi nigde. Na mom imenu, pročitaj sad. Auuu. Ej, jebi. Luka, žaj, Teodore, izvrši. Jo, mi je. Koga? Koga? Teodore, izvrši za... Ne, 4x1. Ha. Tvoje posljednje reči, Luka. Ne. Nema. Ej, ajde vrati ovnera, molim te. Evo. Matiću! Comeback! E, Matiću, Matiću, je... za 2 levela sam iznad tebe! Matiću, smrdljivko je otišao, tako da jebik. Evo ti si daltonista za 1 level. Matiću, ja ću za 2 levela, tebe, ja sam 56. Ne. Ja ću s Matićem da igram jungle. Ari, pa nisam video, naš koliko, brate. Vidje ste, evo. S kim si bleo, alo? Ne, ja sam prvi stavio, pa ližao mi. E, bio sam sa retardima, ne znaš ti ko je Maksim. Evo kikili smo ga. Ja nažalost znam te, bra. Kaže Likuša, meni se piše, a kaže Maksim otvori usta. Od cigare štio, kaže. Alo, Maticu, GTA je 15 evra. Brate, sine, pišem ti se na ovaj PlayStation kad imaš Steam. A ono, komp krš, vaš. O, imaš i ti, brate, na laptopu, ono. E, ali neće im Paja, pozaj mi pare. Vidi pa, o, bojice smo dobili mid, alo. Šta? Ja sam top. Šta? Ja sam top. Matiću. Igram najjačeg čempiona igrici, brate. Matiću, koga drugo nisam igrao. Matiću, spremno da ti igra na džanglu. Aj, carry'o me, Teodore. Jo, pa ti se ne Dr. Stigar, profi, jungle, jo!
Alo, ja igram top, ja ću obadam Timotija. Ja sam onim prijebiti. Alo. Reci mi rune za vin, rekao si mi da imaš neke dobre, alo. Stepan, rekao si mi da imaš neke dobre rune za vin, reci mi. O, a, Paunović. Paunoviću. Šta ovo? Idi, brate, prekaj, pravim rune za ovaj autizam. Ja igram vin, ono šta ti nije jasno. Da, već je bilo na ovom retardu. A, da, ja sam... Što onda ja igram na top? Čekaj se da vidim. Nekog tanka, molim. A onda će mi seta, igraću seta. Ja, dobro, još mi na kurcu. Uvijek je 15 put. O, nemoj da fideš, brati. Ne znam šta pamet. Stavi se stream. Da, snimam. Niko ne gleda. Jedem govna. Eko Rise. Opet si to rekao. Rise Z. Opet, brati, kako se ti sećaš? Ja sam gledao vaše streamu, ja se cepam i gledam vas, brati. Samo čekam da Paja nešto kaže i smijem se. Ja sam jedini koji daje lajkove na ta sranja. Mamu, ja još pišem, brati, koliko ste očajni u komentarima. Druže, ko gleda chat? Ja. Ja gledam chat, nažalost. Jo, ako igram na set, s tebom changeujemo se. Čekaj, alo, zašto igram na set, alo? Ne, čekaj. O, sljeba vrata. Ajde, dječa će pikuje nekog više, nemoj da smak. Ovo, čekaj, daj da uzem ovo. Ovo. Tebu uzmi tepe igraš na to. Nije ovo, nego ono, brate. Alo, ode lik kod zubara, a prezija se svršit ću i dođe zubar kaže, otvori usta, svršit ću. Niko ne razume, laj. Slušaj ovo, slušaj ovo. Matiću, imam demon glitter i dobar. Matiću, slušaj ovo. Steva igra Rakana, uzme redemption. Kaže, da li da ga bacim na Dragana ili na Barona? Onda umre Baron, neko ga ubije, ne znam. Kaže, Antar, sam na Dragana. Steva je bolest. Steva je. Slaćete da igram. Igraš mi na kurc. Ajde, uzmi Gina. Rekao si mi da Vayne igraš, teo sam ja da igram. Gina, please, ono... Voli me kura, ono, igraj ga. Učete... Ajmo jedan vic, braćo. Ovaj... Vozi čovjek auto i obori kontejner. Iz kontejnera izađe cigan i kaže... Hoćeš da se dogovorimo ili... Ja sam smrdljivko. A to sam ja rekao prvi. Alo, čekaj, se ide Prezdija tak ili Fleetwood? Prezdija tak! Da, prezdija... Fleet. Da se ja razumem, ono, boli me kuk. Igram neko kupinje. E, ljudi, dam jedan četiri čaše vode, mene boli... A hoće li top da igram? Ne veze. Neću, pa da jedi kurac. Ja sam sljedeći game u protivničkom jungle. Što? Matić, što? Mišam ja prvo. Nije rekao Matić, ja sam ja rekao. Pa je rekao ja. Ovu jebote igram na Trindamera. Ti si čerko, tatin sin. Alo, oni nemaju Trindamera u timu, jesi prso ti. Ima prestiže tišo, brate. Hajde stigo da ga uzme, tek je 27. E, vidi kako se brzo učitava, gledao. 66%. 72. 54. Meni je 90, brate. Meni je 12. Meni je 74. Koliko ti imaš pinga? 70. Evo 480. Kako je meni Teodor glasan kad priča, brate? A dobro, ne on je svi! Ja sam doktor, dobro. Koliki je lik? Poju, čuti, Matiću, ko je najjači kod vas u odjeljenju? Janović. Posle njega ja. 0-7. Ja Vulović je očete. Dobro, te on je baš građan, on je baš jako, možda te ubije. Ja sam baro sa Janovićem. Ja sam dobar s njim, on je baš dobro. Izgleda ko da ne izlazi iz teretane. Ne, on je zgotivan. Ja i Milo smo prebili Janovića. Šta sam sad ja rekao? Znaš. Matiću. Pa boli me kurac. Ali dobro ćete sutra Janović nahvatiti i izbušit će ti bude par ruku. Sutra. Kako smo ušli tako brzo, alo, nisam navikao na ovo. Kako smo ušli tako brzo? Mikrofon na ovom. Ja sam na 100 pojač. Na 100, bro. Pajo, jedan ku, Pajo. Ja vam zvučim puno se derem, verovatno. Jedno ku, samo, ne, odakle sam baciš ku. Sad će Paja pritisne E, brate. Nemo, ne razumem. I osad kad si stavio double. Nemoj, molim te, baciš double, dobra, nije. Alo, ne mogu da se pojačam na streamu. Moram da se derem.
A ne, neću se približi mikrofonu, idiote. Aaaa, eee. Kada pokišem naš streamove. Avi ga, ugrkljam, progutaj ga, može tako. Može. That's what she said. Aha, Šta? Sad mi je bio ugrkljen, gurno se. E, braćo, karate li drveće? Naravno. Da, Maokaja, redovno. Alo, Teodore, daj ti ja veće. Kako doktore. Vidi ovako, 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 ovako. Vođi buraz. Da, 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 čujemo, čujemo. Piše mi Lule, piše mi Lule za ovo što sam ja napisao. Ome, I'm an African Ribbon, jadno ti f***o. To pa je. Čekaj, proti čega ja igram, proti Vorna? Nemoj da udara. Hoću da ga liznem, hoću da ga samo malo. Evo ja ću da... Ajde, nisam ga tako, ajde više. A, nećeš da pušamo, dobro. U stvari ja ću sad tebi inat. Piše Luka delete game. Jedi kurac. Dobro, reci mu svašta. Mora sa Viljuškom da uzme. Ouu, set igra ladno support, satanizam. Aj čekam me i onda ih kukujem, baš? Satanizam jebem ti. Očajniče, ne znaš da farmuješ. O te bro, prosio sam jednog miniona. Što mi buguje, moram da restartujem. Huk i onda ga jebem usta. Njega, hukaj ga brzo. Ja nisam užao Kjerona, sam Kjerona. Ne, baguje mi dečače. Ouu, kurac. Healovas. Nisi trebao! Ti si balestan. Da, jesam, ja kažem. To je naučno dokazano već, ono. Jesno, brate, dakle, još kad igraš sa njim i još dok ima trklja, to je teško. A, vidim, znamo ko je trklja, brate. Zaključili mu kec iz BIOS-a. Kec iz BIOS-a mu zaključili. Ja sam išao s njim u WC da plače. A što mi baguje, smanji mi se FPS, brate, ne sviđa mi. Paja peder, brate, paja peder. Pa je plako s trklju da mi ga odvuk u krevet. Pa rekao je da je išao mama s njim u WC. Aj dođi, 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 huk, huk, huk. Ne moram tvoja mama sada za. Pusti ga, pusti ga. Aj, ubi ga, ubi ga! Što? Pa, djep. A zvijezno. Zašto ti je kukurit u ovoj kodar, oni mani vidjeli koji mi je namio? Kako si očajan? Alo, mislio sam da se ga bazikuješ, pa ja nisam hteo da ti uđeš. Ja igram na 20 FPS-a, ovo nije zdravo. Na šta ti to, brate, to ti ono kad ne voliš kompjuter, pa ne voli on tebe, pa ti tako vraća, brate. Kurac. Ne, ubio sam! A ne, to sam Akenon, jedi go! Zašto? Zašto si zao? Nisam ništa rekao. Ne, uzao mi ovaj Canon, retard. Pa da, ba, znam to. Zamisli, tebra radi svoju opciju. Jebem... Jo, ja sam obožavao da radim. Par treba dođem Akenon. O, mrtao sam. Ne, ja nisam. Morao sam, brate, ubili bi me. Šta? Pa flashao mu sam. Flashao mu sam. Nemoj da me vučeš. Ja sam Amonumu. Ale šta ti igraš? Da, igram jungle. I ja! I ja! Šta? Igram Kaina, brate. Ne, bre. Ja ne. Alo, bolje Alexu da vučemo te, bra. E, drugari. Bolje Alexu. Drugari, piti ima kako praviš djecu. A? Evo, dolazim, dolazim. Kako praviš? Profesionalno. Ja im samo kažem, ja ulazim u pičku ko Kale u tramvaj. Ko Kale u 79. Kaže Lule, taj Nikola je kancer. Vata. Ja sam Nikola, what the fuck. Pa nije ni čudo što se napisao. Ovo mislim što je neke prozivke, Stefane. Ajde, jedi kurac više. To neko za Nikolu. I za Janku. Kako skida moj E damage-a, brate? Kaka šta je ovo, bre? Kaka šta je? Ili meni samo kasnije sve, bukvalno. Brata da. Brata da. Ajde dođi da uzmeš Kenona, Matić. Kaže ti Sergej da si očan, Lule. Kaže ti... Kenona, požuri ili ću ja da govorim. Evo, jedem kurac. Šta je? Dobro, navikujem. E, ja sam 1-0, dečki. A umri, bre, boli me uvo. A njega, a ne, teo sam ja kilo. Asamara. Pa je, jel dobijaš ovog, pa je, jel dobijaš ga? Pa da ne dobijam, si ovog. Dominiram. Pa ja moram da te genkujem. Nemaš. Misliš da ti rol moj, jel si rom? Satanizam. Ne, jedan romski. Ajde, dečki, ajmo skinimo jedan. Postojeći jezik, cigansko-romski. Šta? Bukvalno ono šta?
Čekaj, je riknuo mi kompjuter. Eee! Vratio sam se. Imaš laptop? Da, imam laptop. Imam laptop. A pijete je bura za ove pitke. Alo, ovaj kut... 14 grafičkih pita i tad sam za procesor i RAM. Pa to. Kaže Steva da ću ti for free, jel tako? Mogu da ti dam moju staru grafičku. Koju je? Da ti kurac. Grafičku. On je 1050, brate. Zato može se prodaju za 100 euro. Aj, ubijamo ga, Teodora, aj ubijamo ga, dolazi. Aj, brate, samo dođi. A, mene ko jebe. Au, promašio sam. Dođemo. Ne mogu, nisam mogućen. Ada, ovo kurac. Ja sam dobio kill. Opa. O, kakav doktorski play. Dobra, pusti. Au, bedeba, šta? Šta da pusti? Vidi. Spaso sam te, retardi. Bravo. Ono mi ću... A mogu bi da dođeš ti nekad u životu? Ja sam rikno. To je teško, brate, znaš. NE! Želim, brate. Brate! A šta, a mogu si ranije da dođeš? Očajniče, jedan. Znaš koliko mi fali za transformaciju, brate? Dva, na govno. Imao je heal, trolo je. A imao si heal, Paunović, aha. On ga ne baca. Samo na zmaja uvek. Kako krenjate, bro? Kako krenjam, brate? Ja sam 1-0. Ja dočekam level 6, nećeš uzeti ni jedan kill. Znam je. Aj, ubi ga, outplay, sad, jebi ga. Vidi ga, spolaj. Ali ja mislim da pa i outplay ne idu zajedno. Kaže Lule odma, nema ruke, ne možda klikne dugme. Evo dolazim, pa romujem te. Paunoviću, budi dobar. Nemoj da dolaziš. Ne budeš. Tere. Aj dođi. Fuka, brate, gledam te. Ne! Au, buras. Kako nemam u sreće. Ili ti, buras. Ili ja, da, brate. Ne zna se koja. Brat. A sad će dođe meni ovaj. Mega Steva umro na top line. Pa dođi vamo, dođi ovdje. Dođi double. Pa li ja si retardiran, dođi vamo. Teodora, što ti tačno radiš, što ljubite tata? Ne znam, brat, nešto tako nešto. Ali zašto? Imaš... Zašto, Teodore? Zašto? Ja. Nisam nešto uradio, brate. Oba dođi, Paunoviću. Ja neću, ja hoću report na Paunović. Može, zajedno, Matić. Može, brate. Ajde. Dođi. Ali, evo, imam totem. 100 euro i dolazim, brate, odmah. Bezbitno. Nema ih. Evo, romujem top, evo za brata. Nisam ni level 6. Pa ostani na botu, malo debilo. Pa, bukvalno budi malo na svom lane. Ej, jete kurac. Pa ajde, fuk, okej ga. Alo, Triple, da bi mi neko pomogao, brate, ja bi bio mnogo srećan, brate. Ja multi... A što si retardiran? Što mu nisi dopustio da uzme taj heal? A fala ti za taj heal, mislim, to sam teo da kažem, mislim. Alo, beži ponoj. Trebaju biti double buffovi, ono jesi dobro. Ne znam što on jede kurac, brate, zašto? Ti! Te vrozo sam triple sam, ono, nista radio. I seri, nisam uzun jedan kill, jebem ti oca ti. Kako, brat? Imaš jedan osam tebe. A što meni, buraz? I meni. Ja ne, ja sam rekao, Teodor uvek upada kad ga niko ne zove. Šta ja? Hodi na lej. Neću, idem top. Možeš. E, nećeš uzeti. Ja dolazim na bot. Trolem ovaj game. Evo isto dolazim na bot. Teba trolo svaki. Nemoj. Kampu top, Teodore, i mid. Nemoj da dolaziš na bot uvašte. Šta sam se dođi kod mene da me gonga. A šta sam se dođi? A nisam čuo, mislio sam da si rekao ono, samo dolaziš bot. Da možda, ne znam. Pjebra, ne može.
E, dolazim Stevo, dolazim Stevo. O, Pale, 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 ima sad play, gledajte Paleta. Stevo, to Stevo. To Stevo, mačko, Stevo. Stevo. To Stevo. A ne! Kakav doktorski flash. Ajde da ga jebemo. Evo, nemam Paunoviću, ti si mrtav. Idi po turet samo, imam ima ulti, idiote. A džaba imaš ulti kad će te ubije. Ček, sve mi ima cooldownu. Čekaj. Kaže, čekaj, sve promaši. Jedi kura. Imam play, beži Teodore, ne prilazi. Hajde. I pa ja sad razmišlja. Kako si ti veće level od njegova? O, njegov, what the f... Ja imam 73 farm, ja imam više farm od svih pas, sve ono tvoje. Ne znam kako je moguće da je Pale veći level od nekoga, to nije zdravo. Evo imam ulti, to je to, mrtvi su Ja sam 1-0, Matiću. Ja sam prosti game imao 1-17. A, kurac. A ne, htio sam njega, htio sam da budem iznenadan. A light. Ali zašto ti Pale veći level? Ne, beži, retarde. Slow on sam. E, čuti ste, evo imamo isti skor. Ne, ja imam bolje skor. Imam 20 FPS-a, ne mogu da igram. Ovaj, čekaj. E, sad imam Seguin i ne može mi ništa ovaj pedra. Seguin. O, kurac. Čekaj. Dobre. Da, ipak mi može, da ne mi što. Matiću, sad bog tebe nemam perfect score, brad. Ko te jebe? Aaaa, ja sam to samo hteo. Šta? E dobro, sad ja krećem na kranicu. Prvo pravilo je kad neko ima perfect score, nemoj da mu dozoviš da ga drži. Ja sam 2-0, drugari. Vidim da imaš iskustvo o tome, Stevo. Znam te, brad. Ja nisam ni u jednom klubu. Luka me učio i da zabodam pentu. Ono kad te Luka učio. Luka te mučio, brate. Evo, vidi ga, vidi ga! From news, brad. Drugari, ja sam 0-2. Uuu, kakav doktor! Dobro. 2-0, ja sam 2-0. Imamo retard. Dobro. Evo ga, naš retard u timu, brad. Vidi ga ovaj debila. Alo, pa je glavno, brad. NE! Biće njega. Al zašto? Al zašto? Aj tu si Dragana. Jurim njenog sestra. Juriš njenog sestra. Kurac od ovdje. Sja healujem, ovo mene or ne može ništa. Ovo on njima može da upgradeuje ove gluposti. Da, i može mu je. Što je smešno Moraz? Ja kažem nešto. Oj, demič. Jo, jebim ti mi. Prš, lupi. I ja. A ne, Tevar Teodor se ubacuje bez razloga. A znaš ko tebi ubacuje? Isto ja. Steva i on, brate. E, Tim, please, dođi Matiću, molim te, brate. Ja uništavam turret. Evo, ja ću uzeti Dragon. Ja uzimam frost turret. Da li sve bacio? Evo ja ću da uzem, aaa, htio sam da strolim. Uzao sam frusturet, čekaj što gove, daj. Obrisao sam. Obrisao sam ga, brate, šta vi, ja sam se... Šta ne radite, brate, dobra sam. Gledajte sad ovaj play, gledajte top. O, ovo je mrtav retar. Što si bacio ulti, imbecilu? Sad sam bacio ulti. A nisi, bravo. Pa još, to čutiš. Eto, sada pokušaj... Uuu, bravo, Matiću! Okej, čekaj. Ako dobijem double, ja sam žive. Okej. Normalno. Alo, i pa je perfect game! Pa je perfect game, jel? Pa ima perfect game, nažalost. Bravo, game traje... Fali se. Srećena nova godina, e! To se ne važi, bro. Alo, jel, znate nekog Filipović Sergeja? Da, znam vrlo je retardirano. Evo ti honor, Stevo. Matiću, ja sam Stevo. Kako sam ja doktor. Hvala ti, Teodori. Niko nije honorao, kakve ste vi pičke. Ja sam Matića. Trebao sam Teodor, ono, Teodor je uradio nešto, barem, ono. Dok ste vi očeni. Ja sam uradio nešto. Game. Što je ovo? Šta? To je onaj fazon, pojedeš mikrofon u grkljan i sereš ga, pa ga ponovo pojedeš u grkljan i eto, sad pričam. To je to pričanje. Eto, da.
Fact game. Ne, opet, molim te. E, imamo, ovdje imamo Nikola je kancer, Nikola je peder, Nikola je trkljav. Ja sam imao Nikola je cigan, ali nema veze. Ja ću staviti Zoran guma. Da, ta. A to zbog nasinka, sprdate Zokije. Zoki čvrci gume. Kao vaš nastavnik, kaže nastavnik Zorane, ti moraš da znaš znanje, umeće. Ne, to je Zifi. Kaže, šta ti je bre tebi bre? Da, Zifi. Kako je Zifi bre? Love, Niko, gledam prat... i rune za Vajnu. Ti spati skrati. Šta igram support, neću support da igram. Hoću ja support da igram. Hoću ja support da igram. Ajde, ja sam... Ajde, ljub... Zifi je ova taktika prstom u bolju. Ja banam. Kaže Zifi. Ja ću im ja banam rukama. Ja igram support. Slušajte, ali Zifi je ova taktika prstom u bolju. Dobro, ti igraš supporta. Ne. Ne, to sam nas usa, ne, kura! E, Zifi ima taktika prstom u bolju, bre. Matiću, ti nisi bio brate, tu kada je pokušao... Brate, svi u školi znaju ko je Deki, znaš, Punović je. Zbog mene, brate. Ali niko ne znaju ko je pokazao. Ja sam... Brate, skoro sve isto banovali koji mi. Dobro, banovan jaso! Udri bako, banovan jaso! Boga ću ti da igram, dečaci. Ne znam, brate, ja igram jaso. Matiću... Evo Rengara. Ne, hoću Rengar top. Ne, hoću Rengar top. Ne, Rengar top. Ja ne igram Madikerija, brate. Jako... Igraš, ja sam ti support. Onda ti... Ne, ja sam support! Ne mogu da igram drugim gamea, mogu jungle, ali Stevo. Ja idem jungle, Stevo ti i Teodor ste bot. Ne, ne, ja sam jungle. Ne, bro, ne, igram drugu pajka. To je taj instant regret, brate. Imam troll team, ono, neće. Alo, slušajte, Teodor je cijeli sam spigao kad sam igrao pajka, kad sam iskirao, aj nemoj se cao. Ja igram na fizo, će neko da se menja. Ajde, ja. Igrim, daj. Može. Dobro, igraš ti Adi Carry, evo. Pa igraš meni. Igram Adi Carry Zeda, može. Može. Adi Carry Zeda. Bože mi da. Tera bolje to nego da. Meni da. Stefan, igraš mid, da znaš. Uuuu, mogao bi Garena da igram. Spin to win, dečaci, a? Trinda, nisam njega dugo igrao. Trinda. Igram se Mordekaiser. Jete kurac. Kaže tri stvari odjednom i onda kaže igra mi se Mordekaiser. Jete kurac. Evo ga, Paja uzmi, brate, uzmi. Evo Garen, Paja evo. Paja uzmi heal. Što mi je ovaj Ward, brate, šta je ovo, ću Darkstar. Šta da pikam, brate, uzit ću na nuo, brate. Ne. Igramo na senu, isi. A uzim Malphite, a da nemamo Yasuo. Igramo na senu. A dobro, ono svijedno može da guzmeš. Brate. Ovo igramo na senu i... Da te boli ovo. I Paja se zaustavio, tri tačke. Sena i ko još? Aksentivić. Set, verovatno jebote on. Ja igram na tima, wow, juhu. Najveći counter je bolj. Što si cancelo o trade, aj sad trade, ajde. Ne može. Alo, i znate šta je veći... Alo, i znate šta je veći greh od toga da Paja igra mid Yasuo? Tako je. Da Paja igra support Pajka. Ja se sjeća se kad se trklja za glavio. Sjeća ti se kad se trklja za glavio između veš mašine i onoga, zida. Nemoj više bre. Sjećaš ti se kad se trklja za glavio između veš mašine i zida, brati? Kaže, mama, izvuci me. To je samo njemu. Kaže, des. Ali kuša ga, ovaj, sestra ga, ona snima, brate, neće da mu pomogne. Aj, pomozi! Ja igram na fizi, ja igram mid, da znate. Brate, šta bi mu ja radio da se on zaglavi, ovaj... Alo, Stefan, ideš šta di kjeri. Trenira košarku, a visok je pola metra. metar i Stevin kurac. Jebra, tvoj i Pavlov zajedno, ono niste... To su neki uvrdoći, budi incident. Znači, metar i Stevin znači 92. Kako je se sve je? Ti ja plaću. O te je, plaći pičku. Steva ima rupu. Ima dve. A ima sve tri. Ja imam 6.
Što ćeš? Ono, znate da Ziška ima, ono tamo ispod vrata ima džunglu, bukvar. Ko? Da, vrati. Zif ima džunglu. Košulje. Košulje. Gde ima? Vrati, ubićete Stevu, Steva si živ. Kako se smije? Alo, gde ima Zif? Ja. Al gde je Zif? Košulje na prsima. Gde mi je Vardin? Ja pijem vodu i smijem se, a je malo lakše. Evo ga ugušio se, evo ga, rikno. Ajde, beži iz tog mid lane-a, ono. Dobro, majko, svaki ti igram na tima. Pa ti si jade carry, debilo. Evo jedan dobar početak gejma, 60 FPS-a, nikad niše ništa ne traže u životu. Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Daj. Nisam nikog nafido, evo da. Razblad. He it at... Pomozite mi, alo, pomozite mi drugovi. Evo ga, da imam refleks. Engleski na nivou. Alo, pomozite mi, braćo. Evo, dolazim, brate. To se tako. Aj svi flasham, aj svi flasham, alo. Aj svi flasham. Aj svi na midu. Ne, čekaj, aj svi na midu, ali ne, čekaj. I ko flasha taj trklja, i ko ne flasha taj trklja. Sluši, aj svi stanemo na midu i flasham odjednom. Ne, bro. Nemoj. Aj sad, aj samo sad. Ajmo samo sad. Idemo na mid, ajde. Imaš kurac, znači, ajde, 3, 4, sad! Znači, sad. Ta je pičk. Znači, vi ste svi pički. Ko nije flashala? Ja sam flashala. Ja sam bacio oba. Evo da. Dobro, bacio oba. No, ajde, bože. Dobro, znaš kako voliš, bacio mi... Dođi, Pavle. Pavle, dođi, Pavle! Ali koliko puta treba ti kažu da te bim? Šta pa ja igra? Nažalost, da. Hajde igra Zeta Adi Carry, brad. Morao sam da stavim. Šta fali, jer možeš ti bolje? Ja bi ti ga silo, iskreno, to bi bila namera. Odvali ga skiu, bre, slomi mu mozak. Hoću. Dođi moj ADC, brad. Opa, vidi ga, Stefan? Kako Cvetkovićka? Kako Cvetkovićka ima ono veliko dupe, ali kad ufatiš, to je ravno daska, brad. Znam. On nije mekana. Ko? Jeste, znam ja. Teodor zna, sigurno. Cvjetkovićka. Evo, ne kradi farm, reporta ću ti. Dođi vamo, debilčno, glupa. Si retardiran ti? I Steva ima dobro dupe. Daraj ga samo! Steva ima dobro dupe. Ja sam... Ali ja ne mogu sa Paulom da ugram, on je toko autističan. Ne, on ima trklju. Ne, bra, on ima trklju. Ti imaš trklju, prebi rekao. Ne mogu da ga vidim, tebe ja ne mogu da verim. Isi mu da furtblad, ne ja. Flashovo je. Da, flashovo sam. Nisi ti flashovo, nego ovaj set flashovo. Pa ja sam flashovo. Varno? Jeste, jedan. Svi smo flashovali. Ma ne to, jaaa, jebeno sam. Jel to neko gubio? Ja. Ti igraš sve. Dobro, Steve. Da, brate. E, nisi ti bokiša, čuti dečače, čuti. Pa ne ošte, jo kako bokiša. On to bolji od mene, ček. Dobar, brati. Ima veći. Samo biti. Paja pro boba. Kaže Paja, brati. Evo, ne diraj mi farm, to je moje. Pajo, kome ti pre... Ako ti kažeš neko da ima veći, ti čuti. Aaaa, promašio kako očajan. A, brozeru, ja ću da crknem od ovih crugova. A, ne, vidi ovaj outplay, vidi outplay. Ajde sam treći level, onda možemo nešto da uradimo, brzo, pa ja udaraj minion. Udaraj minione, Pavle! Ako mene bude gankovo, ja sam ga riknuo, pretpostavljam, ono... Ne, Pavle, ti ražeš, ti ražeš da se navrši. Pa ti stavi mene junglera, bret. Kože, riknuo, ubijaš ga, ono, šta ti... Ne, ali ako me bude gankovo, je... Ne, tebra, stvarno, ne... Čer, retardiran ti. Šta sam sad rekao? Brat, Tebra, idi recall. Monte video grom te ubija, nje. Reč u dan. Čuli ste mu, brate Tebra, buraz, idi recall. Brate Tebra, ljubite, brate. O, ne, ja sam riknuo. Vidi, koliko sam preživio. Steva ima malu čunu. Čuna, brati, ono. Ne, Tebra, to je Paja okusio. Da, vidim da znaš. Koji je build? Da, imam već. Puna, minus 7. I am Bin Laden. Kako ide dalje?
Gdje je Timo te, bra? On je bio tu. Promašio si život. Timo u Alkovu je Timo. Timo je u Alkovu. Sad se koncentrišam, kurić. Čuti da sad se koncentrišam, sad se koncentrišam. A nemam flash, kurat. Znači sad se koncentrišam. Evo ga vidi. Ti si kre. Dođite vam, evo ga Timo. Pa dođi, bro. Ti si flashovo retarde jedan. Ajde. Udaraj ga te, bra, udaraj ga. Ja čekam tebe da ga započneš, majmune. Iskira si mi ga sa šurikena. Im idem. That's what she said. Hajo, krivi mene zato što je on nesposoban. Mama ti nesposoban. Evo, ja sam bacio oba šurikena i oba bi ga pogodila da ti nisi, da ga ti nisi hukao. Prvo kažeš, prvo kažeš, čekam te da ti prvi započneš, jedan kad ja započnem ti kažeš što si ga hukao, ja sam oba šurikena mogla pogoditi. Jak je set ovaj? To je bio. Ali ovaj bata me kampuje mi. Ajde, ubij ga sam! Voli me kurac! Jedan 10 health, 10 health. Nemoj da se približavaš meni kada to sranje na tebi, si čuo? Znam. Šta? Približimo se, alo, približimo se, To ti je, to ti je ko da kažeš nekom ja hodam s nogama, barate. Ono, pričaš o futbalu, on kaže kaciga. A, to je Miloš. Pa, Američki. Dobar, ajde, da. Stefane, zašto tebi flash ističe sada, a ne zašto, brate, ono... Daću ti vrlo kratak odgovor na to. Zato što je retarder. Zato što je pička. Ne nego nije flash on. Pa ono već znali smo da si očajan, ali to brate. Ne. Aj carry, Onović, aj carry, aj. Ja sam 1-0 i ja imam pozitivan skor. Nažalost. Ja imam 0-1, a Paja ima 1-0 zbog mene. Da sam ostavio kill. Upravo tako. Zato što uglavnom zato što radim ono što treba da radi support. Greška u životu najveća što si ikad mogao preti. Najveća greška u životu je što smo tebe upali. Iskreno, ko da si debela. Ostaješ pa i kill isto kao što bi tako. Okej. Učina te, bra. Matiću, Maja nisi igra roleplay. Kad je pametan, ne, umreću. Ne, te bra, toko je retardiran ovaj tim. Aj, napadim. Ajmo napadam ga. Dobij level 5, pa ti si manje level od mene. Fuck. Šte je ovo, brate, ti nisam. Evo, dobio si i ti pare, to je najbitnije. Šta? Sav farm mi uzimaš. Ne zanimaš. Imam samo 15 farm. A prejak mu je taj shield, brate. Pa da, jest. Olu farm, ne! Zašto? Evo samo za level 6. Ne! Ola, brzo. Sva ta deca, zašto? Ajde, tankujte, cool. Ajde, tankuj, ne, Teodor, tankuj, Teodor je. Evo, kakav je to flash bio upravo? Ebar, to je bio flash za kombo. O ne, samo što ja moram svojim... Ne, Tebra, ja sljedeći... Ne, debilu! Ja ne mogu da igram sa Paja. Zašto ja to... Ne mogu, ne od... Tardiran, ti flashuješ? Zamisli, radim kombo! Zamisli, radim kombo! Zašto si išao kad je on riknuo? Zamisli, Tebra, uradim ko i d. Zamisli, to je kombo za Pajku, idiote. Zašto sam ja išao kad je on otišao? Flashao je u tom trenutku, došli Sena i Fizz. Šta treba da uđem u njih? Da. Tebra, ti si umro, ne znam kako si umro ako nisi ušao u njih. Da, brate, vi koliko pričate ti i Steva, znači Paja, ti i Steva pričate, ja ne mogu, brate, da ništa. Brate, on radi u kombo i dolazi Fizz, i dolazi Sena, i što ja treba... Da, ja sam vidio u tom trenutku, ne znam, kako si ti umro, Tebra, zato si ušao u njih? Ne, ušao u njih da bi tebe spasio, majmo ne upovali. Pitaju me dakle sam, ja im kažem istinu. Ti sjadi carry. E, alo, prefidali ste se, alo. Da. Priča čovjek koji je 0-1, a dobro, dajte, koji ga još ne... O, zašto je on tu? Šta? Niko ne jeste. Zašto ti mu je 3-1, buraz? Zašto ti... Nemoj da si ga ubio! Moram da ga ubijem! O, zašto? Neko me zablobafe, alo. Sam tebe tikovo, brate, pogrešio si. Jedan smrde, bre. Jedan smrde.
Ja da sam brzo. Dobro, tebro, invajte, samo Luku, je tebro, ja idem da igram drugo igrić. Ne mogu se opajam, tebro, on je previše retardiran, ne mogu da igram lin s njim. Mama, ti retardirana. I ja i tvoje smo se složili koliko retardiranog sina rodila. Au, to ti rekao za mamine patof. I ja sam isto. Alo, molim vas. Ja sam slušao patof na njegovoj mami. Nemoj bre, nemoj da se dereš. Mi guraš taj mikrofon u usta. Šta? Spremam, Stefane. Ajde, brat. Evo, brate, samo da upalim te, brate. Dođi, Pavle, Pavle. A ne mogu mu ništa, brate. Sad mu ne mogu ništa. Dođi, Pavle. Ne, Pavle, ja ne znam šta ti radiš, stvar. Odmah li to opet? Koji ovdje da mu kradem, Fizz ili majmune? Fizz, brate, pa te brate se na healujem. Pa ba sam jedno namorao, jel' tako? Tako je. Ajde, daj, boj. Ajde. Ja pregrišit ću što se... Ukradi multi. Ukradi multi, nema mane. Tako, i sad baci i ne umaši, molim te. Nemam minion, e, kad si klup. Ajde sad ti sam, Rush, kad ti jebe. Ajde sad, stjevo, jesi spreman, imam multi. Ajde, pe. Dobro. Cigane. Što tebe kiko je migra? Uđi u njih i ovo sranje. Tebe kiko je migra smrda, brat. O, Steve. Ko Steve ili? Čekaj, stižem da obaci multi na tog pedera. Čekaj. A vidio kako timo vardovo sam buši timo iskučio. E, zato što on može da se... Ja sam mrtav, brat. Nisam... Ne! Spasio ga je! Ne! Tako je! Ja ne mogu... Kako je execute? Kako ti se... Kako je execute on? Zar ga nisam udario valjda? Ovo, bret. Ako smijem da znam, Pavle, kako si uspod umreš od njenog ultija? To je valjda lako da... Ajde, brate, očajnić jednim bešte. Njen ulti ne može se udario na stelo. Dajvujemo ga, alo, dajvujemo ga, ajde. Maticu, ajde. Ja žurio sam. Žuri viš. O, flash. Vidi ga ovaj. Ajam rane. Ulazim u džunglu, dobijam manu i ništa. O, Fizz. Ajde. Veliki pedri su pred nama. Dobro je, Stefane. Ej, brzo, samo jedan. Idem da uzem orakla. Ala. Ajde, dolazi. Samo skoči. Skoči. Wow, kako sam lepo preskočio. Jedno za morakle možemo u sranje dobijem. Dođite molim vas, timove, ne umijem. Dolazim se, rekao. Ne možemo, čekaj ulti. Može gank. Nema mi blue buff, samo ga tuci i ostavi mi ga, nemoj ti da ga uzim. Što ja da tankujem, ajde, možeš da mi pušiš kurac. Bez. Dolazim na bot, čim dobijem ulti. Protiš uvek, a imaš ulti, ne znam. Jer mislio sam da si tipa 5 level. To je bilo jako loš. Debra, nije on... Ja sam 8. Nisam ja trklja, bret. Kako ste vi umrli 7? Ne znam ja šta si ti tebe. Pa trklja nije sam. Zato što kad ja pa i kažem idemo rush, on stoji u meštu. Ti si ultra rush, znači rushaš. Da, tebra, dok ja rushu on stoji. Satanizam. Olo, majmune, više, brate, ovaj me gankuje 14. put. Molim te, dođi da nam gankuješ. Nije, dolik je 5. put na mjegu. Svi mrtvi je, brate. Ja sam živ, mraj. Zero gank! Kako si ti umro, Pavle? Zero gank. E, Pajo, igraš ti sljedeći jungle? Može. Ksim zao jungle. Vi ne igrate sad sljedeći. Ili Pantheon. Birajte. To je isto ko da kažeš da li imaš. Evo dolazim, ajde idemo, samo po... Ajde, igra, kao da nije tu, bret. A dođite da ubijem ovog cigana. Ne, kako se nahilao, alo? Kako se nahilao? Da, to mu je nova manja. Sena nahiluje kad pukne svog debila. Prvo neće, idemo FF-a. Dolazi Paja da spasi game. E, šta će dobro, ako se kladimo u 500 evra. Onoj ću moraš da carryaš. Pa ne mogu da carryujem, jer mi uzimate sve moguće stvari. Aj, brate, oni imaju dva Drake-a, jebem ga. Vidio ovo, šta je ovo, napadaše me kod da sam... Vidio ovo.
Kako više? Kako je to shield? Koji? Ko to traje 10 godina? Možda. Jedan je dobar game gdje igram na jungle. Ne, sjebat će me ovo, brate, ovo isto ovo stoje na... Ovo je champion over povered, brate, ne, brate. E, brate. E, nade mi turret u tri kurca. Olim, epic. Ne, brate, ne, i onda će sad i mene da ubije. Pa ti si očajan, druže, da možeš da baci, klik ćeš... To sam ja rekao. 26. Ali dugmić je klik, molim te, brate, molim te, klik će dugmić. Ja kjerim ovaj game. Jeste, bre, idi jes. Zašto FF? Zašto ne? Evo, pogledaj. Što imamo šanse. Pošto imamo šanse. Ogromne šanse. Još. Ko je to uradio da ga jebem usta? Pavle, to Pavle, radi zato što on to radi. Jebeli, jesi ti autističan? Ja sam ubio lika. E, idem da ubijem Fizan, ja ne mogu. Jesi autističan? Ja sam ubio lika. Među ostalo sam i to. Što nam troluje jungler, jebem? Dolazi mid. Šta će te na midu, brate, beži. Ja sam ovaj... Oću neki kill, ne mogu, brate, ne mogu da živim ovdje više. Neću protiv ovog kancera da igram. Da vidim. Što ti kako Zeda carry-a, buraz? Ja sam tad igram mid. Zato što je retardiran, zašto misli da zna da ga igra? Pale si bolestan. Evo ti misliš da za svakog čempiona da igraš, a dobio sam te 1-1 jaso. Imaš mi experience, beži. Ko kad te dobije 1-1 jaso, on je bog. Nja. A evo ćete ja sve 1-1 jaso dobio. Steva se uvek izvlače i sa Alexom se izvlače i kaže nisam kupio potove. Pa nisam, te bro, šta to ćeš ti se... Nisam ni ja kupio potove. Jesi, kupio si. Pa ne, se reći ću ti. Bitno, brate. A da li bitno? Mogu mi znači dva potiona, brate. To znači, na healate. Još mi cijelo vreme rašao i cijelo vreme... Ja imam očigledno rješenje ovdje. Report puno. Da. Ja bi to, ja to mislim da uradim. Ja ne bi, ja ne mislim. Ajde da uradimo jednu pametnu stvar. E, jebi ga, nećemo da radimo. Ali druže, ga... E, ja sam pašao, imam ja flash. Ništa ne radiš, ti ne umeš da igraš jungle, brate. Lepo Maci si rekao da mu nikad ne dajemo da igramo jungle. Da mu nikad ne dajemo da igramo jungle. Izvini, malo sam se pošao. Što? Eto, dobro, šta je ovaj Timo jebote? Ja FF-amo, ne mogu više pričam. Ja. Dobra, invitejte Luku sljedeći game, ne mogu. Dobro, ubilo me, ja ne mogu ništa s ultijem da uredim kad me ubije Timo. Zašto? Ja nisam malo ti ulti, bar te nisam mu ništa skinuo, šta bi ono? Pa zato što mi bacio E, bret. Onako mi privuko, bret. Kad radi. Pa ima trkiju. Mama ti ima trkiju. Mislim da je Paja nervozna. Možda ima, možda ga je rodila, možda. E, ima, evo Sena, čak idem da je ultam. Kako će ga prijeti? Gaj sa tima, gaj sa tima. Daj mi samo W, daj mi W. Ne, tebra, ne, moj. Puši ga, druže. Ovo tako. Puši ga. Bravo, majmune, samo dođi tako i zabodi kill, tako ću ja tebi pesnicu u glavu kad te... Ne može, tebra, ne mogu. Samo što ti pesnicu u glavu, veri. I ja ću, sad te pičin ga vidim. Je li to neka pretnja? Paci, dok si ti mrtav, on ima tipa 300 health-a, kažeš temu da mi zabadaš kill, jebate. Ja ću dobro, i... Čank je kralj. Kad igram s vama, ja se nerviram iz toči. Ja isto, svaki put kad igram s tim, ja se nerviram, ja Matiću jedan honor, nije dugo dobio. Nisam ga dugo dobio, da, da. A brat. A brati, a ono moje. Ajmo te odar, igram jungle xinza. E, samo sekundu. Ja ostavim top. Koga si, ko je koga kikao? Smrdljiv. Jesse, lole. Ćao. Teodore, changei. Ček sekundu samo. Ne igram i... Ne, Punović ubeži, ne igra stop. Ja igram i... Dobro, ja
Idemo dva mida, dva jungle. Može, može! Ovo sam sir klada, vrat, ao. Sir klada. Vidi ga paja silver 2. Iron 2, brate, iron. Mislim, što vidiš te level, brate. Ni siri, ovo je iron. A, da, zaboravio sam. Ja sam 11, 13 level. Aj, odeo, brate, srano, mrci da igram. Ćao. Nemoš. To je meni lidera.